Najskuplji lek na svetu koji košta neverovatnih 2,5 miliona evra može da se primi do druge godine dok beba ima maksimum 13 kilograma. Građani Srbije su do sada nekoliko puta sakupljali ovu neverovatnu cifru. Međutim, sada je nov izazov postavljen pred nas, sada je pomoć potrebna i malenom Lavu. Lav je pre dva dana napunio 20 meseci i njegovi roditelji imaju jako malo vremena da nabave novac koji može njihovom detetu pružiti dostojanstven život. Sa nama u studiju Lavova majka, Lavica. Evo tako, Sonja Teodorović, dobrodošla. Hvala. Do koje smo cifre stigli? Ajde, ovako, kako je Lav? Trudi se. Trudi se da bude što bolje. Ali svaki dan je neizvestan. Mislim, on trenutno ne prima nikakvu terapiju. Svaki dan je važan. Zolgensma zaustavlja progresiju bolesti i mi se nadamo da ćemo što pre doći do cilja. Lek, nisam tačno siguran da li sam zapamtio pravi naziv leka, u svakom slučaju on je 2,5 miliona evra. I kako doći do njega i gde može da se nađe? U komunikaciji doktora i proizvođača dobili smo zvaničnu ponudu za Lavov slučaj da će lek koštati 1.700.000 dolara. Tako da je ipak to sad nešto što je nama dalo nadu da ćemo stići na vreme. On sada ima 12 kilograma, je li tako? Do 13 je potrebno. Koliko još? Po rečima doktora, maksimum 2 meseca. Ali može nekako da se redukuje ishrana, kako šta kaže da kare? Da, mi se trudimo. Ali teško. Je li lek jedino rešenje koje može da pomogne Lavu? Za njega je to najbolja šansa. Naš najveći stručnjak, doktor Dimitrije Nikolić, je pregledao naše dete i preporučio da je on idealan kandidat za taj lek. Kada ste saznali za Lavovu bolest i kako je vaš muž isto reagovao, kako i vi? Pa pre 10 dana. Do tada niko nikad nije ukazao da može biti... Pre 10 dana ste saznali? Jeste. Da li je moglo ranije da se sazna za sve to? Pa iskreno, ja u ovom trenutku nemam vremena da razmišljam o tome. Verovatno da jeste, ali... A jeste primetili u odrastanju Lavovom da nešto nije u redu? Pa ja sam uvek osjećala da nešto nije u redu od rođenja, ali prosto niko od lekara nije ukazivao da to može biti neki... Oni su davali neke druge dijagnoze, ili tako? Sad su konačno dali koja je prava. On je imao snižen mišićni tonus, bio je slabašan, klimav, kasnio je u motoričkim radnjama, njegov sed je nestabilan. Oni su uvek govorili da je on dečak, da je lenja beba, da će to sve doći na svoje. Socijalno inteligentan, mislim, on priča lepo i se, jednostavno ne može da hoda još uvek. Ja se nadam da će moći. Kako vaša ćerka isto to sve podnosi? Vjerojatno je vaša pažnja više usmerena sada ka Lavu, ali pretpostavljam da razume. Teško je, ona ima 7 godina, razume, ali verovatno ne može skroz da shvati u kakvoj smo sad situaciji. Ja se nadam da to neće ostaviti neke posljedice na nju. Kako vaš dan protiče? Kako je staranje o Lavu? Šta je njemu onemogućeno u ovom trenutku kao deci njegovog uzrasta? On je trenutno, njegov dan je vojnički. Mislim, mogu slobodno tako kažem, on vežba 3 puta na dan, spava, jede, vežba, ide na bazen. To su neke preporučene vežbe. To su fizikalne terapije koje su njemu neophodne da on održi svoje mišiće, jer je bolest takva, bolest je podmukla i progresivna. Neophodno je da mu se održe mišići. I on je trenutno sad u svom maksimumu. Ukoliko ne primi lek, izgubit će svoje sposobnosti do sadašnje. Ajde da ukažemo i gledalcima i svim ljudima dobre volje kako mogu da pomognu Lavu. Pre svega na profilu Budi human. Bilo kakav i drugi doprinos je nama značajan da podele, da pruže ljubav, da pruže podršku. Sve nam u ovom trenutku znači. Lav nam je u ovom trenutku najbitniji od sve dece, s obzirom da ste vi kod nas ovde u studiju. Da li ste bili u komunikaciji sa još nekim od roditelja ili sa udruženjem koje se bavi problematikom? Jesam, to su bili moji prvi koraci nakon saznanja, jer mislim, to je veliki šok i to su stvarno divni ljudi koji imaju najviše informacija i da vas upute
kuda dalje. I da vas podrže. Jeste. Da ponovimo, 1-5-2-1 na 30-30 budi human. Jedna vaša prijateljica i prijateljica vaše kume mi se javila pre par dana, nisam znala da ćete doći s molbom jer nema društvene mreže i znam da je dosta i Twitteraša i Instagram pratioca mojih podelilo ovo sve, ali evo pozdrav za Isidoru koja je ukazala meni na čim je verovatno saznala za tu konačnu dijagnozu. Ima dobrih ljudi, ja moram stvarno isto kažem da smo svima zahvalni da na svemu što rade za nas. Hvala i vam. Pre nego što smo, sreli smo se bukvalno na 20 sekunde pre uključenja, pošto ovo uživo sve. Ono što sam videla u vašim očima, bilo mi je jasno koliko vam je teško i vaše obraćanje meni sad da ne prepričavam, ali... Pa mogu samo kažem, ne daj Bože, nikome da se nađe u ovakvoj situaciji gde prosto morate... da izdržite sve ovo, da vaše dete dobije šansu za jedan život. A ja znam da njemu malo treba. Ja znam da će on sutra potrčati. Ja to osjećam kao što sam osjećala da nije dobro sve ovo vreme. Ja to sada znam. Ali ja to ne mogu sama. Potrebna mi je pomoć vas. Koji trenuti su najteži u toku dana? Ili ima neki trenutak da... Ili ima on bolove neke? Pa ne znam. Ili se to ne zna? Nadam se da nema. Iskreno se nadam da nema. Osim što ne voli da vežba. Eto, to je. Kako muž, kako on reaguje na sve? Držimo se svi zajedno. Dan za danom prosto ne razmišljamo puno unapred. Trudimo se da uradimo ono što nam je sad neophodno, da apelujemo na ljude, da potražimo pomoć, jer to je naš jedini izbor u ovom trenutku. Kako izgleda vaš dan uopšte kada ustanete, probudite se, Lav se probudi, komunikacija sa njim, ako možemo malo da približimo gledalcima u ovom trenutku? Pa, naš dan nema dan i nema noć. Mislim, mi ne spavamo, konstantno smo u našoj misiji da obezbedimo našem detetu bolju budućnost. Sad, trudimo se i da ćerkicu sklonimo i da to sve nekako... Je li ona tužna zbog brata? Brat je bio njena želja, ona je jako vezana. A je ona zna o čemu se radi, je li svesna? Pa ja sam joj u nekom trenutku ispričala nešto što bi ona mogla da shvati, naravno. Kako je reagovalo? Kad ga vidi, većinom tada... Pa kad vidi baner, kad vidi sliku, je znala i za ovu prethodnu. Mislim, ono je divno dete i ranije smo razgovarali o tome da postoje ljudi kojima je pomoć potrebna i ona zna šta je to. Ja sam juče pitala isto i Stanislava kada smo pričali o ovoj temi i istraživala sam, ali mi i dalje nije jasno da jedan lek može da košta 2,5 miliona evra ili koliko, mislim, abnormalne sume su u pitanju. Kako ste se osjećali kada ste čuli za tu cifru? Bespomoćno, prestravljeno. Mislim, iskreno u ovom trenutku ja sam jedna obična majka koja, mislim, kako da vam kažem u ovom trenutku, ono o čemu ja razmišljam je zapravo on. Kako se on osjeća i kako će on da se osjeća za mesec dana ili za dva meseca. U ovom trenutku, kao majici, meni je najmanje bitan taj novac. Ali mi je taj novac jedina šansa. Eto, to je. Sad zašto košta toliko? Ne znam. Pa pokušala sam da istražim, ali ja mislim da ne postoji opravdanje za da ako neko može da se spasi život, da neko može normalno funkcioniše i evo vidimo. Ali još uvek postoji mogućnost pomoći od strane dobrih ljudi i verovatno će se u sve to... Ja verujem. Verujem u dobre ljude, verujem u Boga, verujem pre svega u svoje dete i ja se nadam da ću ja njega dovesti ovde da vidite kako hoda. I mi se da. Vrlo rado što pre da dođete zajedno sa njim ovde. A i našim gledacima kažemo da će kasnije na drugu temu biti dosta dece kod nas u studiju. Da vas pitam, Zolgezma mislim da se zove. Setio sam se u međuvremenu. Postoje tri vrste terapije. E, to sam teo da... Jeste, postoje tri vrste terapije za ovu bolest, ali je Zolgezma jedina kojom se ubrizgava taj nedostajući gen koji potvrđuje dijagnozu. Za njega u ovom trenutku je to, po rečima doktora Dmitrija Nikolića,
najbolja šansa za budućnost. Taj lek postoji u Srbiji? To je isto nešto što smo mi saznali tek kada smo se našli u ovoj situaciji, da Tiršova klinika u Beogradu je dobila sertifikat od strane proizvođača da dozira lek. Ovo je MyLab. Je li ovo lab, jeste? Jeste. E, to su snimci koje ste nam prosledili, pa mi smo uspeli da ih... Evo ga sada. To je čudo, ma. Preslavik. On je uporan. Ne, stvarno, ne. Mislim... Isplatit će se ta upornost, kako njegova, tako i vaša. I lek je cena, mi koji smo spomenuli, 2,5 miliona evra, vi ste rekli 1.700.000 dolara. Da, da. Je li to razlika? Neka na tržištu, ajde, nije to najbitnije, najbitnije stići do cifre koja je potrebna za kupovinu leka. Je li to razlika između kvaliteta, između tržišta? Ne, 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 postoje sigurno standard. Da, nego... Eto, doktor je komunicirao direktno sa proizvođačem, jer mi to na ličnom nivou ne možemo. Tako da zvanično su oni ponudili tu cifru, sad ja ne znam već kako to... A vi ste sada stigli do... Mi smo sad na možda 140.000. Što je daleko od krajnje cilje. Što je daleko od... Da, što i dalje je to nedostižno, ali je bar daje neku motivaciju, da je moguće. Ja se nadam da će nas... Koji je ovo period sada? Koliko on ima ovde meseci? Ovo je sada ovaj period. On se trudi, on želi. Jel se normalno igra sa igračkama i jel imao komunikaciju sa drugom decom svog uzrasta? Normalno. On je jedno potpuno normalno, socijalno, veselo dete. Mislim... On je divno dete. I moram da konstatujem slatko dete po ovim snimcima. Preslatko dete, zaista. Evo, ja se nadam da ljudi koji imaju sredstava, i to dosta sredstava, jer dosta vam i treba novca da bi ispunili cilj, a malo vremena, da se obratimo njima i velikim preduzetnicima i kompanijama ovde Srbije, kako i u regionu, i svi koji nas gledaju i širom sveta, jer naša televizija ima i link koji može da se gleda širom sveta, da apelujemo da se jave i da pomognemo, jer makoliko mi mislili da nešto dajemo da je malo i da treba dosta, toga sve znači, upravo. Sve znači i bili smo dokaz da smo uspeli da prikupimo u Srbiji za više dece ogromne svote kao što je i ova. Ali ovdje imamo jako malo vremena. Ja bi to najviše naglasila, da imamo malo vremena. Evo i da pozovemo gledalce, piše ovaj dole. Znači, 1-5-2-1-30-30, je li tako? Jer bukvalno, eto, mesec dana deli, je li tako, do... možda da ode u nepovrat, da ne može da koristi taj lek. Tako da apelujem da se što pre ljudi oglase i da pomognu, jer, kao što sam rekla, i malo znači puno, a verujem da ima dosta ljudi koji imaju sredstava da mogu da mnogo više pomognu i ja bih zaista, eto, voljela da se jave što pre, jer smatram da ovo preslatko dete zaista... Zaslužuje šansu. Svako dete zaslužuje da bude srećan. Mislim, kako da kažem, da bude zdrav. Je li u razmišljenjima, ako se obezbede sredstva za lek, je li u razmišljenjima kakav će biti život Lavov kasnije? Pa on ima potencijalnu šansu da živi jedan normalan život, mislim. Znači, posle aplikacije leka je normalan. Pa, po njegova klinička slika je dobra. On je tip 2 bolesti. On ima šansu da prohoda, da uz dobru fizikalnu terapiju koju on već od rođenja sprovodi i morat će da je sprovodi doživotno sigurno, ali ima šansu da bude jedan kvalitetan, mislim, kako da kažem, da vodi jedan kvalitetan život. Videla sam dosta sada već odrasle dece koje jednostavno, eto, bila je malo drugačija medicina, nisu imali ni pristup leku i tako dalje. Sada kada imamo pristup svemu tome, nedostaje taj novac, tako da moram da budem papagaj u ovom trenutku, da ponavljam, da i pozovem i državu ako može da reaguje, bilo koje institucije,
privatnike, ljude, barem sa porukom, znači opet 1-5-2-1-30-30. I da apelujemo svaki dan dok se ne nađe rešenje za vas. Ja vas molim od srca. Eto, to je sve što ja želim u ovom trenutku. Sigurno, i privatno ću... Nakon aplikacije tog leka, je li to? Samo se uzima taj lek jednom, jednokratno? Jeste, to je genska terapija koja se primi jednom za ceo život. Je li bilo slučajeva u našoj zemlji da je neko od obolele dece spinalno-mišićne atrofije dobio ovaj lek? Sva ova deca za koje je prethodno skupljan novac su dobila, ali su oni bili tip 1. Prosto kod njih je progresija brža. Tako da oni jesu. I iz njihovih iskustava veliki je napredak bio nakon toga. Mislim, to je spas za našu decu. Videla sam jedan snimak isto u Americi i upravo mislim da je bio sličan slučaj dat lek detetu i to prvo, kada je lek počeo da deluje, i to prvo radovanje roditelja. Jeste, nama je mali pomak ceo svet. Evo sad smo imali i susednoj, u Hrvatskoj je bila devojčica koja je isti tip kao Lav i ona je u Los Angelesu primila Zolgensmu i već je počela da pravi prve korake. To je za nas sad velika motivacija da će to sve biti dobro. Pretpostavljam, Sonja, da ste bili u kontaktu sa Oliverom Jovanović, predsednicom Udruženja roditelja. Mi upravo nju imamo sada na telefonskoj video vezi. Olivera, pre svega, dobar dan i hvala što govorite za Info jutro Informer televizije. Dobar dan, Olivera. Dobar dan i hvala vama što ste me pozvali. Molim vas, šta nam vi možete reći o ovom slučaju Lava Teodorovića i kako i na koji način možemo još da pomognemo kako bi se sve završilo kako treba? Ja prvo moram da kažem da sam malo, što se tiče terapije, negde napravio ovako, kako da kažem, jedna pogrešna slika o samim terapijama. Ono što jeste važno da se kažem su sve tri terapije koje su dostupne za obolelu decu od spinalne mišićne atrofije podjednako delotvorne i podjednako efikasne. I da ni jedna terapija nije lek i izlečenje, da prosto zavisi od samog deteta i na koji način će dete reagovati na terapiju. Svaka terapija ima svog pacijenta, to je ono što je najvažnije. U Srbiji su dostupne dve registrovane terapije. Zolgensma nije registrovana u Srbiji, nije dostupna u ovom momentu. Mi se iskreno nadamo da će ona biti dostupna u Srbiji i da naprosto će onda lekari, specijalisti moći da odluče koja terapija je za kog pacijenta. Olivera, recite mi koja bi terapija trebala za Lava? Ja nisam lekar, mislim, negde i ne bih voljela da kažem da na taj način komentarišem, ali ono što svakako koju god terapiju da primi, on će imati odlične rezultate jer je on pre svega u dobrom stanju i ono što sam ja videla na slikama u medijima i ono što mi je sama majka rekla, mislim svaka terapija od ove tri terapije će njemu dati potpuno podjednak benefit i apsolutno da kažemo zaustaviće progresiju što je najvažnije. Niko od nas ne može da garantuje da li će neko dete prohodati. Imamo decu koje su prohodale i na jednoj, i na drugoj, i na trećoj terapiji. To je ono što se dešava, ali zaista zavisi od samog deteta, od same bolesti u kojoj meri je progredirala, da kažem. I evo, ovo je, mislim, negde u stvari dobra prilika da iskoristimo da kažemo da je screening ono što bi nam dao praktično izlečenje. I svaki lekar će se sigurno složiti sa mnom da ukoliko dete otkrijemo odmah po rođenju, damo bilo koju od terapija, da ćemo imati apsolutno zdravo dete koje će se najnormalnije razvijati. Nažalost, progresija je nešto što ne može, mogu određene stvari da se vrate, ali ne možemo u potpunosti da vratimo sve ono što je izgubljeno. Samo za kraj ovog razgovora da vas pitam, gde je moguće uraditi screening? Trenutno se screening radi u GAK Narodni front i radi se u Kragujevcu. Takođe može naravno da se uradi privatno u laboratoriji biološkog fakulteta ili državno na Institutu za majku i dete, gde ukoliko naravno postoji istorija bolesti u porodici. Međutim, ono na čemu mi kao udruženje radimo i ono što negde država je obećala da će ove godine u septembru krenuti screening u svim porodilištima u zemlji, što će značiti da praktično odmah po rođenju hvatamo svako dete ko se rodi u Srbiji i sa bilo kojom od ove tri terapije imamo potpuno zdravu populaciju. Olivera, hvala na ovom uključenju. Ono što za sada možemo da
što za sada možemo da mi insistiramo je da se pošalje 1521 na 3030. U svakom slučaju čuli smo da postoje slučajevi, ovo što si i ti, Sonja, pričala o različitim tipovima bolesti i da je pitanje koji lek reaguje na koga, ali da su adekvatni apsolutno svi. Jeste. S tim da ja bih samo rekla da mi imamo velike stručnjake i naš doktor, profesor doktor Dimitrije Nikolić je jedan stručnjak i pre svega jedan čovjek sa velikim Č. On je u odnosu na kliničku sliku lava nama savjetovao da je Zolgensma njegova najbolja šanca. Da, toliko ću. Da, da sam pored tog broja i ja ću posle i objaviti i mi ćemo svaki dan apelovati, imati sigurno inženjera računa koje ćemo i na društvenim mrežama objaviti i nadam se da će se to proširiti i da će cela Srbija i region stati uz lava i uz vas. Ja vidim da ste vi, da se trudite da budete jaki, ali da ste... Jako je teško. Mislim, ne daj Bože nikom. Eto, imam šta drugo da kažem. Lavi, vi u svakom slučaju i vaša porodica imate podršku pre svega od naše redakcije. Hvala vam puno. Hvala vam od srca. Hvala vam.